E, ono o čemu ćemo mi sada pričati u našem programu jeste poseta sekretara Svete Stolice Pola Galagera je u toku, on inače u zvaničnoj poseti Srbiji. Za danas su planirani susreti sa predsjednikom Vučićem, premijerkom Brnabić i ministrom Selakovićem. Nadbiskup se sinoć sastao sa patrijarhom Porfirijem. I sad svi kažu, je li to konačno došlo vreme da Papa Franja poseti Srbiju? O odnosima Beograda i Vatikana, kao i o svim ostalim udarnim vestima sa naslovnih strana, u prelistavanju štampe ovoga jutra razgovaramo sa profesor doktorom Vladimirom Vuletićem, on je sociolog, i Zoranom Panovićem, on je programski direktor Demostata i novinar Danasa. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Jel ste pratili i koliko vam je uopšte važna ta cela poseta čoveka koji, neko kaže, dolazi kao prethodnica papi Franje, a drugi kažu pa to je potpuno normalno da postoje susreti dve države, tako se Vatikan vodi. I ono što smo juče mogli da čujemo, on je dao intervju za Tanjug i onda je rekao da sekretar Svete Stolice, Paul Gallagher, u stvari da je on tu uoči svih zvaničnih razgovora koje će voditi i da je potpuno otvoren za priču o dolasku pape. Pa da, ja znam iz novinarske prakse, više puta je ta tema bila u opticaju i mislim da su razne političke strukture u Srbiji na vlasti, ne samo ovaj ranije, bila je ta ideja, mislim, da dobra volja da papa dođe u Srbiju, ali su svi političari, nezavisno ko je bio predsjednik Srbije, uvek imali jasan stava da je to, mislim, iluzorno pokušavati tako nešto raditi bez, naravno, pristanka Srpske pravoslavne crkve, koja opet to, naravno, uslovljava određenim stavom Vatikana, pre svega prema ponašanju katoličke crkve za vreme Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Pa i sećamo se onog uslova koji je postavljen bio, da se poseti Jasenovac ili nema... Mi imamo tu jednu vrlo složenu relaciju odnosa sa Vatikanom, da ne idemo sada pre Drugog svjetskog rata na pitanje konkordata i šta je sve to bilo, ali i u poziciju raspada Jugoslavije, ali s druge strane i Srbija ima dobre odnose vjerovatno s Vatikanom i to svaka vlast potencira na neki način. E, sada postoji ta mala mistifikacija, znate, kad se nešto desi u Srbiji, onda će sve da se promeni. Tako je, ajde da ne pravim sad neke možda nategnute paralele, tako se nekad govorilo, kada dođu Rolling Stones u Srbiju, sve će se promeni. Srbija više nikad neće biti ista, ali bili Rolling Stones i bila Madonna, ništa nam se nije promenilo. Da, ali ja sam govorio da isti čovjek je organizovao koncert Rolling Stonesa i CC na Ušću. Znači, nije show business, ima neka svoja druga pravila. Tako i dolazak pape bi možda zaista bio jedan simbolički, ako se ispunete neki uslovi, bio veliki događaj simbolički, ali pitanje je da li bi to suštinski možda promenilo neke narative ovde, ali sigurno isto je to u politici uvek neke senzacije. Ja znam, kad je prvi put došao Edi Rama kod Vučića, to je zaista bilo senzacionalno. To je posle Envera Hođe, 1946. godine, prvi put da je neko došao iz Albanije na tom nivou u Srbiju. Danas je to potpuno normalno. A sad Edi Rama kao dobar dan da dođe tu. Tako da jednostavno, ali papa bi bio neka vrsta senzacije. Bilo je bitno što postoji taj jedan stav u pregovorima, ja sam to jedno vreme pratio Srpske pravoslavne crkve i katoličke opoziciji Alojza Stepinca i mislim da je tu na neki način, hajde da kažemo da iz Hrvatske nema možda dovoljno razumevanja zašto je ovaj papa obustavio taj proces, dok Srbija, srpska strana na neki način to uvažava, tako da ćemo videti, jer ovo ipak ovaj papa dolazi iz Latinske Amerike, on je malo ovako panker neki u toj crkvi. Pa dobro, ali kažu, sad poznavaoci svi tih crvenih prilika, kažu da je sad idealan prvo moment s jedne strane, s druge strane da je ovo najbolji papa po odnose srpske, odnosno po odnose pravoslavne i katoličke crkve, da je vrlo otvoren, da je modernih shvatanja i da je ono što je važno da kažemo da u stvari on ovde bi dolazio, to nikako da razumemo, on ovde dolazi u stvari na poziv zvaničnika. Njega mora da pozove država Srbija,
a ne crkva naša, ne Srpska pravoslavna crkva, ali isto tako Srpska pravoslavna crkva mora da se složi sa njegovim dolaskom, a Srpska pravoslavna crkva svojevremeno je rekla da je poseta Jasenovcu bi bila jedan od uslova. Pa dobro, ja nisam među tim poznavaocima tih prilika, ali činjenica jeste da papa nije predstavnik bilo koje države. Dakle, u tom smislu, Vatikan je... Nego države koja nije priznala Kosovo. Ne samo to. Vrlo specifična država, naravno. I u tom smislu normalno je da se Srpska pravoslavna crkva pita i da na neki način je njen stav izuzetno važan. I sada pretpostavljam, bar je tako bilo ranije, da je po tom pitanju uopšte odnosa prema Vatikanu i u samoj crkvi bilo značajnih razlika. I ono što je, čini mi se negde, mada se to nikada nije baš javno izgovorilo, ono što predstavlja glavni razlog za te disonantne tonove, to je što postoji u delu sveštenstva, pretpostavljam i verujućih, neka vrsta straha od onoga što se stalno poteže u takvim situacijama, to je ta priča o unijećenju, to je ta priča o mogućnosti da taj uticaj Vatikana na našu crkvu bude veći nego što bi se... Dakle, taj problem ili strah od uticaja na identitet naše crkve. Međutim, mislim da je taj strah nerealan, pogotovo je nerealan ukoliko sami ljudi u crkvi, samo sveštenstvo, dakle, ima svoj jasan stav. Da, a vama deluje realno da, jer mi samo kažemo, u stvari važno je da li će papa želeti da dođe i da li će se stvoriti uslovi za to. Danas na čelu Srpske pravoslavne crkve nalazi se patrijarh Porfirije. Crkva nikad se nije decidno izjasnila o tome da li bi dala saglasnost, pričalo se to o tim uslovima. Ali da li mi treba u stvari da posmatramo stvari potpuno drugačije? Da li će se Srpska pravoslavna crkva, iako predsednik ili premijerka, ali predsednik uputi zvanično pismo papi, da li će se složiti sa tim? Pa naravno da moramo. Odnosno, pre svega, predsednik i oni koji upućuju taj poziv mogu to da urade formalno, naravno, bez obzira na to šta Srpska pravoslavna crkva kaže. Ali je nesumnjivo da i oni vode računa ukoliko dođe do protivljenja iz Srpske pravoslavne crkve o tome da... A to može da se desi? Šta? Pa protivljenje. Pa videli ste do sada da je takvih situacija bila i zato nikada nije ni došlo do te posete. To je, dakle, jedna stvar. A tim kanalima, diplomatskim i ostalim, te stvari se rešavaju. Međutim, ono što mi se čini izuzetno važnim, to je da u tom odnosu političari naravno da moraju da vode računa o tome šta će predstavnici Srpske pravoslavne crkve da kažu. Odnosno, oni to mogu da ne urade, ali je rizik na kraju krajeva za njihovu popularnost, njihov rejting vrlo veliki. Da. Kada se pogledaju danas naslovne strane, onda ovo je jedan od onih dana kada nema ujednačenih naslovnih strana, odnosno ne postoji ona jedna tema koja se provlači na svim naslovnim. Zato što je ponedeljak. Jel da? A vikend nam je bio miran, jel? Da, ali nedeljno su te dežurne ekipe, malo to uvijek dan, tako i onda znam iz iskustva. Da, dobro, ali šta vam je interesantno? Je li ima nešto što biste vi izdvojili sa naslovnih strana, a da uzmete u obzir da ćemo danas pričati i o metrou koji počinje da se gradi? I to je samo na naslovnoj strani današnjih večernjih novosti. Na Makiškom polju u Beogradu počinje kapitalni infrastrukturni projekat. Do danas metro nije samo san. Pa da, mislim, ima... Pazite, toliko ima događaja. Znači, evo, ja sam gledao ove odnose u Ling Long, na primjer, ove radnike i to. Ja sam se setio, na primjer, Sretenjskog ustava, koji je donet 1835. godine. Znate, u tom ustavu piše, pazite koliko je to bio slobodarski ustav, kogod stupi na teritoriju Srbije, a u nekom europskom položaju više neće biti rob, razumete. Meni je uvijek bilo koliko je taj slobodarski duh nekad, iako taj ustav nije dugo trajao, koliko je bio izražen, toga sad, ovo nema nešto na naslovnim stranama, vidim,
Pa nema, zato što je od... Ali sad je metro, pa dobro, metro je... Vidim da se ovdje sad spajaju dve priče. Spaja se jedan ekološki protest i izgradnja metroa, ali vidjet ćemo to sve u generacijskom smislu. Znate, ja uvijek to govorim da mi nekada politiku ne tretiramo da vreme prolazi. Znači, pomenuo sam je patrijarha Porfirija, ali on možda bude, on nema mandat. Dakle, živi zdrav, možda bude 30 godina patrijarha, znate. A da li će ova vlast raditi još 30 godina, to je pitanje, znate, mislim... Ne možemo baš da garantujemo, ili tako? E, sada, verovatno, razmišlja o nekim drugim kategorijama. Tako je metro. Jedno je vreme, ako on počne danas se gradi, da li će biti otpora i to, a kako će biti to kad se taj metro, naprimjer, završi. Znači, jednostavno, za mnoge stvari su bili otpori, za mnoge nisu, neke su, negde su otpori prošli, a negde deluje čudno da su nekad ljudi bunili zbog nečega. Jeste, ali vam jasno da... Postoje protesti zbog metroa, zbog početka gradnje metroa. Pa dobro, mislim da ne postoje zbog same izgradnje metroa. Nego zbog toga... Nego zašto ide, zašto se ugrožava... Zbog linije. Da, zašto tip linije i zašto se ugrožava možda neke ekološka bitna stvar, kao što je Makiša. Sad ja tu zaista, a onda se isto pita nekada kada neko kaže da nas truju, razumete, ali... Valjda i vlast bi sama sebe trovala onda i svoju decu. Znači, ja zaista nisam sad kompetentan toliko da kažem, ali vidim da su ljudi struke iznijeli određenu vrstu skepse prema metrovu, ali prema ovakvoj koncepciji, ali... Ima i za i protiv, da budemo pošteni. Ima i za i protiv, ali eto... A kog ste vi stava? Jel se radujete tom metrovu ili ste izgoreli već kao toliko sam pričala metrovu? Pa dobro, ulazim u... Ne, kao građanin. Jel vas interesuje da Beograd ima metro? To je suštinski bitno, mislim. Ja mislim da jednostavno, znači, uvek uvažavati struku, ekologiju, sve to bitno. Ali sad govorim generalno investicije. Mislim da nije dobro generalno napadati neke investicije. Mislim, ja evo sad da kažem za kontra, ne sad kad vlast, kad opozicija napada ovu vlast i prošla opozicija, ja znam kad su naprednjaci napadali Đilasa za most. To isto je bilo pogrešno u startu. A što je to pogrešno? Pa zato što taj most, vjerojatno možda mogu biti jeftiniji i sve, ali taj most što je napravljen za vreme Dragana Đilasa je suštinski bitna stvar za Beograd. Tako i neke stvari koje su napravljene za vreme SNS-a, koje svi su osporavaju, će suštinski biti dobre za Srbiju sutra, mislim. A su naprednjaci danas shvatili da je most na Adi dobar za Srbiju, za Beograd? Pa jesu, ali to glupo je da kažu, to je javno. A kako ti to vi onako pretpostavljate? Ili ste pričali? Pa kako je bitno, pa mislim, pa bitno ime, naravno. Ja znam da je, kada je bila ta kampanja ranije, Vučić je kritikovao taj most, ali je onda iz okruženja dobijao malo ipak neke sugestije da možda ne treba baš toliko taj most kritikovati. To nije, ima stvari koje treba kritikovati kao ova vlast, ima za toliko stvari da se kritikuje, ali za te neke kapitalne infrastrukturne stvari ne bi trebalo. Tu je možda bolje to što rade. Da, i ono što je meni interesantno jeste da, pošto mi ovdje imamo blizu stanicu ovog BG voza, i ljudi koji nikada ga nisu koristili, pa su sada dobili priliku, pošto rade ovde, da koriste BG voz, kažu, ej, pa ljudi, mi imamo taj BG voz, to super izgleda. I mi u stvari, nekako mi se čini da ćemo mi u medijima stvarno kritikovati sve, zato što postoje elementi koji treba da se kritikuju, ali da ćemo teško reći, e, ovo je dobro. Da li je početak izgradnje metroa, kakav god on bio, gde god mu bila početna linija, gde god se on završavao, koliko god se sada struka i struka treba oko toga, jer su oni bili, baš i struka bila kod mene ovde u programu, direktor Beogradskog metroa i njegovog kolega koga je on pozvao u samom početku kada su pravili dokumentaciju i planirali linije metroa, da radi, on nije mogao i danas je on jedan od glavnih kritičara u stvari zašto ide tuda ta linija, a ne nekim drugim putem. I on mu je lepo rekao, dođi i sada kod mene da razgovaramo. Da li smo prestali da razgovaramo? Da li smo prestali da se oduševljavamo stvarima koje smo čekali decenijama? Pa taj metro je toliko iščekivan da ne znam uopšte kako možemo sada da ga kritikujemo, kakav god on bio, samo nek se izgradi. Pa to je prvo tačno. Ja se sjećam kada sam bio mali da se govori. To je bilo jako, jako davno. To nije bilo nedavno. Nije bilo nedavno. Da se govorilo o metrovu. To je, dakle, jedna stvar. U tom smislu to je
nešto što je važno i to kogod je započeo, kogod to završi, to je velika stvar i zaslužuje pohvala. Sa druge strane, kada govorimo o kritikama, pa to je nešto što je karakteristika demokratskih društava. Dakle, logično je, normalno je da postoje kritike, kritičari. Te kritike mogu biti ovakve i onakve, mogu biti motivisane ovim ili onim interesima. Zato postoje odgovori na kritike, a javnost je ta koja sve to osluškuje. Međutim, ono što se meni čini, to je da se vrlo često u medijima stavlja gotovo znak jednakosti između onoga što je teza i onoga što je antiteza. Ja nisam siguran. Vidjet ćemo danas. Čini mi se su najavljene neke demonstracije ili šta god. Pa sad u 8 ujutru je početak rada od 12 demonstracije. Da, vidjet ćemo koliko će ljudi tamo biti. Ali i demonstracije na kraju krajeva, pa to nije ništa neobično. Dakle, imate demonstracije i kritike o, opet kažem, najrazličitijih motiva. Nećemo ulaziti sada u to. Panović je pomenuo Ling Long i tako dalje. Govori se o Rio Tintu. Tu postoje različite dimenzije, iz različitih uglova se o tome može govoriti, ali ima jedan ugao koji nije uopšte naivan, da ga tako nazovemo. To je nešto što se sada već i naziva ekološki imperializam ili socijalni imperializam, gde se zapravo pokušava, koristeći nešto što naša javnost osetljiva i nešto što u krajnjoj liniji ima određenog smisla i opravdanja, da se neki drugi interesi iza toga sakriju i da se... A da, evo, imamo i naslovnu stranu danas... U tom smislu, to je ono što meni zapravo... Ćutu, kao ekološki aktivista. Vlast je najavila početak radova na metrou, pozicija proteste, širi se opoziciona kolona, SSP, dakle, prihvatio Ćutin poziv. I u stvari sada, je li vam to neobično nešto? Ili, mislim, ako pričamo o Ćuti koji je prvo pričao da neće u politiku... Prvo, dve stvari treba tu razjasniti. Znači, ta takozvana zelena agenda je to. Moramo prvo razdvojiti šta je realna zelena agenda, a šta je moda, znači. Ja uvek to poredim sa pojavom Sirize u Grčkoj, znači. E onda je moda bila Siriza, neka nova levica, ili tako i to. Ne ova zelena, nego ova klasična, možda neomarksistička levica. Ja sam, baš se sjećam da sam bio u Londonu kad je pobedila Siriza. I cela britanska štampa je bila bukvalno na svoje strane Lenin, Marx, bavu komunizma se vraća. I onda su na inerciji Sirize, čak i u Srbiji, i sa strane vlasti i opozicije, Borko Stefanović je pravio srpsku levicu, Vulin je svoj pokret socijalista pojačao ka Sirizi, ali ta moda Sirize je prošla, na primjer. E sad ćemo vidjeti ovdje koliko će... A nije ni dugo trajala. Nije. E koliko su sada, ali mislim da je ekologija mnogo ozbiljnija stvar od Sirize u smislu da je utemeljenija. E vidjet ćemo koliko je tu mode, a koliko je realno uporište za formulisanje takve političke opcije i alternative u Srbiji. I sad znamo da postoji tema. Ako budu zeleni, a bit će u vlasti, vjerovatno u Nemačkoj, to će sigurno imati uticaj na određene vrste artikulacije zelenih pokreta u Srbiji, ali s time što ne možeš biti samo ekolog u Srbiji i brinuti o ekološkoj svesti, a nemati stav o Kosovu, Republici Srpskoj, ne znam čemu, jer će zeleni iz Nemačke sigurno imati taj stav. I onda to može biti jedna kvadratura kruga za zelenu opciju ovdje koja će braniti ekologiju. Je li Ćuta taj koji će da povede prosto tu zelenu opciju Srbije na izbore? Jer ako... Ako danas u podne budemo videli pored Ćute i SSP i Đilasa i tako dalje, da li će to oni koji neće politiku u temi zagađenja životne sredine odbaciti? Nebitne su imena. Ono što je recimo ovdje bitno, a u kontekstu ovoga što sam pomenuo, sećam se, sticajem okolnosti, opet s obzirom na godine i sam sam učestvovao delom u tome, bar kada je o Jugoslaviji tadašnjoj reči, a kasnije i proučavajući ono što se dešavalo u istočnoj Evropi. Ekološki pokreti su između ostalog bili prvi opozicioni pokret i upravo se preko ekologije desilo da su zahtevi za smenom socijalističkih režima
bili dobili na masovnosti. A kada se vlast promenila, ekologija je postala potpuno nebitna tema. Upravo o tome sam hteo da malo čas kažem, da imate, nažalost, te neke važne priče, ekologija je nesumnjivo važna, ali se veoma često koristi upravo za razloge koji, ili u cilju stvari koje nemaju veze sa ekologijom, nego su pre svega neka vrsta spina. Kad vam neko kaže, hajmo da odbranimo Makiš, jel vi znate šta se brani na Makiš? Sad ću vam reći, ono što bih ja branio u svakom slučaju i što vidim da je, bar je meni to nekako jasno, to je prelivanje reka u cevi. Dakle, to je ono što mi se čini da kolika god bila korist, štete su mnogo veće. Uvek zapravo nemate ni jednu stvar koja je crno-bela. Morate da procenjujete da li nešto donosi veću korist ili veću štetu. Svaka stvar ima svoje neželjene posljedice. Kada govorimo o nekim drugim aktivnostima, uvek moramo da procenjujemo šta je to na onoj, da kažemo, plus strani, a šta je to na minus strani. U ovome kontekstu, dakle, meni je ova priča o pretvaranju reka u cevi na Staroj planini nešto što bih apsolutno podržao. Sa druge strane, neki naznake, neke vrste protivljenja su nešto što mi baš nije razumljivo. Kada slušamo ovu priču o Rio Tinto, ja ne znam sada da li baš Rio Tinto ili neka druga kompanija... Ali razumete šta je problem kad je reč o Rio Tinto? Pazite, i razumem i ne razumem. Razumem da je neka kompanija koja postoji 100 ili više godina je u svojim mnogobrojnim aktivnostima često zloupotrebljavala i ruinirala prirodu. I to je nešto što je, kako bih rekao, problem. Ali sve ruinira prirodu. Dakle, svaka industrija, sve što smo imali. Na kraju krajeva mi sami, umjesto da vozimo bicikle, idemo kolima i nemamo problem sa tim da ruiniramo prirodu i da dovodimo u pitanje ekologiju i naše okruženje. Mislim, nije za poređenje, ali mnoštvo ljudi koji umjesto da idu biciklom ili na neki drugi način, se voze sami automobilima, takođe dovode u pitanje ove ekološke momente. A kada je reč o Rio Tintu... Da, zato što kada je reč o Rio Tintu, mi smo ih recimo zvali i zovemo ih cele prošle nedelje. Stvarno mislim da treba da dođu ljudi iz Rio Tinta i da objasne šta će... Pa dobro, ali da li je njihov problem s obzirom da imaju i reklamne spotove? Oni se nama obraćaju da oni žele da zaštite našu životnu sredinu. To je njihov problem. Problem je države, da li će postaviti i poštovati određene standarde koje taj Rio Tinto mora da ispuni. Dakle, u tom smislu jasno je da svako ima određenu ulogu u svemu tome. Građani su tu na kraju krajeva da prihvatili, ali ono što primećujem to je da se često, bez dovoljne razumevanja ovoga što sam malo čas rekao, šta su pozitivne, šta su negativne posljedice toga, donose odluke. Opet, da podsjetim i na sobstveno iskustvo nekih tamo krajem 80-ih godina u Pančevo, dakle, sam inače rodom. Mi smo pokušali da na neki način ukažemo i na probleme tadašnje Azotare, Petrohemije, rafinerije, šta god je bilo. A veliki su problemi bili. To su bili ogromni problemi. Zalagali smo se, mislim, mi. Pa dobro, pa jeste građani. Ali hoću da kažem, dakle, mi tada, recimo, nismo razumeli da je građanima važnije da li će oni, njihove porodice, bar je četvrtina, ako ne i više, Pančevaca je bilo vezano za taj petrohemijski kompleks, imati plate, nego što im je bilo važno da li će disati ovakav ili onakav vazduh. Pa znam, ali sve je važno. Ne možemo sada da kažemo ovo je manje važno, ovo je... Pa ja vam zato i kažem da uvek merite. Naravno da je sve važno. Upravo o tome i pričam. A da li je i važno, i opet imamo, recimo, ja mislim da to je bilo u petak ispred RTS-a. Glumci su snimili spot upravo protiv Rio Tinta i došli su da se... Pa pazite, to je neki mini protest bio. Pazite, ti spotovi Rio Tinta se emituju na RTS-u, mislim da bi logično bilo da se ljudi koji su protiv Rio Tinta sa svojim argumentima isto na javnom servisu kažu šta imaju da kažu. Mislim da to nije. Ipak ove stvari treba malo da prevaziđu ove naše neke svakodnevne omraze u Srbiji, da sad Rio Tinto i ekologija svodi za i protiv Vučića. Mislim, to je ipak malo složenije pitanje koje se tiče cele države, svih građana, dece
I tu mislim da ljudi koji imaju kontraargumente treba apsolutno da imaju prostor da to kažu. Mislim, i to su ozbiljne odluke i tu zaista moramo imati vrhunsku tu i neku medijsku svest. To je jako, jako, jako bitno. I svoditi takvu, kao što je Rio Tinto, je cijel taj kontekst, svoditi na neku dnevno političku, dnevne političke poene, to je zaista jedno suštinsko pitanje koje drugačije treba tretirati. Ali ekologija, industrija, to je složeno pitanje, mislim. Mi jednostavno na ovom stepenu razvoja kakvi smo imali za vreme socijalizma, industrializacije i svega, to nije bila, ta industrializacija nije bila friendly ekološka. Mislim, znam, ali otkud? Meni je vrlo specifično mi je to sa Rio Tintom, zato što sam sigurna da Rio Tinto nije jedini. Dakle, kako se baš Rio Tinto izdvojio kao tema svih tema? Pored svega što postoji i svih zagađivača u zemlji, zašto baš Rio Tinto? Pa dobro, nije baš, sad je to što je to, mislim, sad s jedne strane postoji, samo onaka nekoga pitaš, on kaže pa tu trava ne raste, pozadini prođu, mislim, vidim, to je složeno pitanje, ali uvek je... Ali vama jasno kako se iskopava taj litijum? Pa dobro, ne znam, nisam ja ekspert za to. Dobro, ali pa baš mi je to interesantno, zato što je tema, dakle, mi kažemo, ok, tu gde se iskopava litijum, tu više nema života. Pa dobro, a oni kažu potpuno suprotno. Oni kažu ne, mi ćemo mi vadimo taj litijum, pa onda ne znam šta radimo i tu će biti sve u najboljem redu. I kome da verujemo? Kada se radi istraživanje javnog mnjenja, verujte, mislim, ljudi ipak najviše veruju u struci. Mi smo radili u demonstratu istraživanja i za COVID i za ekologiju. I kad je u pitanju i COVID i Rio Tinto, ljudi ipak najviše veruju ozbiljnoj, odgovornoj struci. Znači, ozbiljnim lekarima ili ozbiljnim inženjerima. I zato isto je kad je metro u pitanju. Uvek je, ipak se na kraju veruje najviše odgovornoj struci. Ali odgovornoj koja nije politički izmanipulisana. Ali tih je pitanja bilo razvoj ekologija. Jer se sjećate novog hrasta, na primjer, u Takovu, razumijete? Kako ne? Ko bi mogo da ga zaboravi? Ali tu su se udružili, na primjer, ekološki aktivisti i sujeveri, razumijete? Ali, mislim, taj autoput mora da se napravi, razumete. Ja sećam dole, jednom sam bio u Sevojnju gde su ove dve velike valjonice bakra i aluminijuma koje su izgradile taj kraj, razumete. Ja kažem, baš su izgradile, dobre su privatizacije, bile i to, a meni jedan dole kaže, ali znaš li ti kakav je kupus bio pre tih valjonica u Sevojnju? E sad, hoćete da imate taj kupus... To je ova priča, znaš, to je razminja. Hoćete taj kupus ili hoćete da imate nekog giganta koji izgradi, na primjer, jedan kraj. Tako, ja ne pravim paralela sa Rio Tinto. Ja kažem da je uvek ekologija, industrija su uvek, naročito u ovoj socijalističkoj industrializaciji, tu nije bilo nekih mnogo obazrivosti. Ali vidjet ćemo isto koliko će ta tema, ovdje je jako bitno od globalnog razvoja situacije. Jednostavno, mislim da je globalna ekosituacija mnogo više od trenda i da jednostavno ova planeta jeste u mnogo većem problemu nego što mnogi misle. Ima samo jedna stvar kada se govori to struka, politika. O takvim stvarima, zato što su kompleksne, mogu da kažu mnogo toga različite struke. I ti pogledi različitih struka će biti različiti. Ono što jeste problem zapravo, to je što mediji danas ili medijska slika i predstava o tako ozbiljnim stvarima idu u sasvim drugom pravcu. To je da probude određenu vrstu emocije kod ljudi. Kada vi steknete nekakvu negativnu emociju, onda više nijedan stručni argument za vas neće biti, ako je suprotan onome što vi osjećate prema nečemu, dovoljno snažan da vas razuveri i obrnuto. Vidite sada ovu situaciju sa COVID-om. Dakle, ljudi koji iz ovog ili onog razloga su emotivno prema vakcinaciji, negativno raspoloženi. Dakle, nema tog argumenta koji ih u tom smislu može razuveriti, kao i suprotno. Kada o ovoj stvari govorim, ja sam gledao taj spot, negde je bio prikazan... Kom? Ovaj pozitivni ili ovaj što... Ovaj pozitivni nisam ni video, ovaj negativni sam video i video sam da zapravo je on veoma specifično napravljen tako da probudi negativnu emociju. Dakle, tu nemate, odnosno selektivno se biraju određeni
aspekti onoga što je Rio Tinto. Sad, doduše, deluje kao da zagovara. Apsolutno je Rio Tinto nebitan. Može to da bude... Pa nije nebitan, kako je nebitan? Nebitan je zato što pretpostavljam da to nije jedina kompanija koja se time bavi i tako dalje. Ali hoću da kažem da konkretno taj spot je napravljen tako, ne da pokaže nešto što bi bilo ovo o čemu Panović govori, dakle, stručni prilog, nego jednostavno da probudi negativne emocije koje kasnije ili stereotipe o nekoj kompaniji, dakle, koja postoji više od 100 godina i koja naravno da je u svom razvoju, pogotovo što su standardi ekološki pre 100 godina, pre 50 godina bili kudi kamo niži nego što su danas. I upravo je zato važno da imate, i sad je to drugo pitanje, da li imate dovoljno poverenja u državu da će postaviti i da će poštovati standarde koji su recimo standardi... To je meni jedino pitanje. Da, to jeste najvažnije pitanje. Jedna stvar je jako bitna. To jeste najvažnije pitanje i u tom smislu, dakle, ne samo naša država, nego i oni standardi koji postoje u Evropskoj uniji, koji moraju da se poštuju i sa druge strane, zaista je ekonomski. Nije isto. Vi imate... Ali da se ne bavimo uopšte mi kao građani ekonomijom, je li tako? A kako da se ne bavimo? Ne, ali da se u ovom slučaju ne bavimo ekonomijom i da kažemo... Ako se odobri po svim standardima koje su nam obećali iz državnog vrha, dakle i svi standardi koje ima naša zemlja, da se neće zagađivati životna okolina, šta imamo mi da sumnjamo u to? Ali onda ćemo morati da se, moramo da se bavimo ekonomijom u smislu da li će novac od toga biti uglavnom izvučen iz zemlje ili će i koliko će ostati u zemlji. Dakle, nije ta priča od juče, dakle, ko je razvijao rudarstvo u Srbiji, ko je na taj način razvijao Srbiju, pa opet neke strane kompanije o kojima sad ne možemo ili ne znamo ništa, ali svi veliki rudnici su zapravo u Srbiji bili vezani za velike strane kompanije. I bilo je pitanje, dakle, kolika je bila korist, kolika je bila šteta, bilo je ekološka, bilo pre svega ekonomska korist koju smo imali, da li je moglo te koristi biti više i tako dalje. Dakle, u tom smislu kaže da postoje različiti aspekti i samo se držati jedne stvari i od toga praviti neku vrstu promocije, to je najmanji problem promocije. Najveći problem je zapravo u tome što naše racionalno sagledavanje određenog problema može biti ugroženo upravo ovom vrstom političke akcije koja pre svega treba da probudi emocije kod ljudi. A to je ono što sam ja vidio. Vrlo često ljudi iz najplemenitijih pobuda, ali krajnje jednodimenzionalno upućeni u stvar, mogu da naprave zapravo dugoročno veliku štetu. Ne, samo kažem da je možda ovo vrat u spotova da je ovaj zaista marketinški efekt nije ovaj protiv Rio Tinta, ali pogodio neku emociju i dok je ovaj malo, kada gledate, uopšte nemate predstavu da je to neko kopanje ruda, ne znam čega, litijuma, to je nešto kao deluje tako artificijalno, totalno... Pa kao neke zelene površine. Neke, kao da su to neke ekolozi koji tu sad dolaze nešto mere, traže neke pčele ili nešto. Tako da je to. Ali s druge strane, bitno je ono što isto vlade kaže, uloga države. Mislim, koliko mi verujemo državi. Ja dajem primjer, pominjao se i za Rio Tinto referendum. Naprimjer, u Švajcarskoj, koja je zemlja referenduma, na svakom ćošku za sve referendum. Ali ja sam tamo razgovarao s nekim prijateljem koji je glasao na referendumu, bio je da li za ili protiv i onda je glasao za jer je kao država tako preporučila. Ja kažem što? Pa zato ako država preporuči, znači da je to treba tako. Oni veruju svojoj državi. Znači, to je to koliko imate poverenje u svoju državu. I sad bi bilo lepo da, kad bi država rekla to treba tako, da većina građana, ako to kaže država, onda je tako. Ali ja se plašim da u Srbiji, ne samo ovu sad aktuelnu administraciju, nego i ranije, nema baš neko veliko poverenje. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju i htjela sam da pričamo i o onome što se dešava u Austriji sada, jer je to potpuno nevjerojatna slika koja je obišla svet onih 100.000 ljudi na ulicama koji protestuju protiv lockdowna koji je od danas na snazi u Austriji, protiv obavezne vakcinacije. Samo mi recite, jel smatrate da je Austrija bukvalno sada probni balon za ceo svet? Ove mere koje su se donale? Ja se setim ono pitanje gde počinje Balkan i ono, mnogi su govorili da počinje ipak u Beču, da je i Austrija deo Balkana, tako da u dobroj meri jeste, tako da ima malo ovdje ovih, ima naravno i globalnih tu, ali ima malo i ovih balkanskih tu stvari. Kao lockdown, zatvaranje, a ne može da se proći.
da, onda bi to značio da verujemo u nekakve svetske teorije zavere. Mislim da je jednostavno njihova vlada procenila i odlučila da je to ono što je najbolje. Ali što su radili kontra celog sveta, obavezna vakcinacija od 1. februara? Imali smo mi lockdown u martu. Lockdown, da, ali uvedete lockdown i obaveznu vakcinaciju. Ne samo COVID propusnice 24 sata, nego lockdown i obaveznu vakcinaciju od 1. februara. Pa onda birajte da li ćete da imate lockdown čitav život ili ćete se vakcinišiti da se završi sa lockdownom. Pa mislim, različite su, vidite i sami, različite su strategije, taktike koje različite vlade koriste, tako da ne vidim da je to neka vrsta sada probnog balona za štampu. Dobro, hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala što ste došli u prilistavanje štampe.